I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu moju Minecraft epizodu i danas nastavljamo Minecraft preživljavanje. I kao što vidite, nabavili smo trsku i malo hranu, tako da samo sad idemo da postavimo ovu trsku i da mislim da idemo u rudnik, da. Ići ćemo u rudnik da nađemo malo aerona, iako nađemo neki diamant, ali imam znači pre toga nešto da vam pokažem. To ćete da vidite. WTF. Tako. Sada da provjerimo ovo i da postavimo još nešto. Ovdje. Zašto ne da postavimo? Evo ovdje. Tako. Sada, znači, imam nešto da vam pokažem. Samo trenutak da promenimo. Da vidim da li je bolje tako. Fancy. Da li je tako lepše? Jeste lepše, ali malo sada laguje. FPS je manji. Čekajte, vidimo da ovako, da li će da se učita mapu. Come on, bitch. Ovo sam teo da vam pokažem. Vidite, What the fuck? Predivno je. I sada, znači, u ovoj epizodi idemo dole da nađemo neki iron, iako nađemo neki dijamant, ako se posreći da se obogatimo. Sada ovako iskopat ćemo ovdje vodu da bi mogli se spuštimo dole u rudniku. Tako. I znači tokom klipova ne znam šta da pričam, pa ako želite napišite u komentarima šta da pričam, znači tokom klipova, šta vas zanima, da li neko želi onakvu sliku kao Gaming Show 1000, znači puno mu hvala zato što je šerovao moj klip na njegovoj Facebook stranici. I da, znači sutra ili kad imam vremena, sutra uveče ću da napravim i neku sliku. Znači njihov kanal će vam biti dole u opisu klipa, Gaming Show 1000 i Neša Play. Oni snimaju isto Minecraft, ili imaju bolje kompove nego ja, tako da, znači imaju više epizoda. Znači sada, znači mora da uzmemo, šta pričam, znači samo, zaradio sam se od Gaming Show 1000. Samo trenutak, znači ja mislim da pomerimo mi ovo, znači da nam ne laguje, tako, video, fan, i ovdje, super, sad nam ne laguje i možemo normalno da snimamo. I idemo u potrazi za još ovog ugalj, imamo kod kuće to. I tražimo, kao što sam, WTF, nešto mi je stalo na ekran. Pomerilo se. Što sam bacio ovo? Stala mi buljačka na ekran. Tako, evo još. Tako. I bezvredni kol. Evo još irona. I još jednom hvala puno, znači Gaming Show 1000 zašto šerova moj video na njegovoj Facebook stranici, a nadam se da mu se slika dopala i ovaj video koji sam pravio, ima još irona. Da li da idemo dole? Ne znam da li da idemo dole ili ne. Znači prvo da pokupimo naše baklje, pa možda i odemo dole. Da li da idemo? Ajde, šta je tu? Moramo da idemo. Treba će nam ovog. Ajde, molim te, uzmi. Ispala. Ajde, idemo dole. Ovako. To i to. Sada ovdje da postavimo jedan cobblestone, da pređemo. I sad dole. Ne! Čuli ste to? Ujevat. Da li ima neki creeper ovdje? Znači može prvo da pokupimo ovaj iron. Da sam uzeo iron? Jesam, imam ovdje još. Ima i ovdje irona. Super, ima ih dosta. Imat ćemo valjda dovoljno. Samo trenutak, čekajte. Evo me.
Samo da vidim sad nešto, tražim po kompjuteru. Ma koji će nam? Da nastavimo da kopamo. Gdje smo stali, imali ovdje još negdje? Nema. Ovo da iskopamo. Evo dole ovog irona. Tako. I ovdje, i ovdje, i ovdje, i... super, još. I ono tamo dole vidim još irona. Evo još, brate, znači gomilu irona. Koliko irona ima ovdje. Rekao sam vam, veoma dobro mesto. Miš mi se zavagovao. I, aha, evo ga. Ovaj. Tako. I ovdje. Ima još. I to je to, ja mislim samo da provjerimo da li tamo ima. Evo vidim još irona, da. Znači, jedna od mini, odnosno jedna od ovog. Jedan od rudnika gdje nema zombi, znači ovo mi se sviđa. Tu ćemo da dolazimo stalno. Vidim da ima dosta kola, pa ako nam treba uzet ćemo odatle. Tako. I sad mislim da bi mogli da krenemo da se vraćamo i da privršavamo ovu epizodu. Samo daj Bože da se nešto ne desi. Ali ima još irona ovdje. Zašto sam ovdje sad postavio ovo? Sad treba će mi dosta kabelstone da izađem na površinu zato što... Samo malo, ima još ovdje iron, mogli bi da pokupimo to. Evo, samo da ne padnem dole. Tako. Imamo za sad 40 i... koliko... 44 irona, to je veoma cool. I mogli bi sada da krenemo na gore. Da. Znači ne mogu vidim tamo kod onu vodu, zato što me mrzi. I sada možemo da kopamo na gore, da izađemo na površinu. Da li je noć sada ili dan? Šta mislite? Ja mislim da je noć, zato što kad sam krenuo u rudnik bila je noć, da. Tako da, samo neki creeper da ne pukne ili neki zombi da mi izađe. Ja sad moram paklju da sklonim. Tako. Ako se ne vidi trenutno, znači izvinite ako mogu u Vegasu ću da tu preosvetlim nešto. What the fuck? Tako. Sada će nam pući Pix da ovdje napravimo jedan. Super. Imamo ovdje... Evo ga površina, napokon. Yes. What the fuck? Ne. Nemoj da pucaš malo. What the fuck? Jebote. Mora se sakrijem, jebote. Jebote. Tresi mi se ruke. Nema veze. To je bilo to. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Posjetite moju Facebook stranicu, lajkujte je i posjetite Paolo Dušanjavkov kanal. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Sada ne znam kako ću da izađem odavde bez pickaxe. I još jednom da se zahvalim Gaming Show 1000 i pozdrav.